Jednom su dva čoveka otišla u hram da se mole. Jedan je bio farisej, a drugi poreznik. Farisej je stajao sam, odvojen i molio se. Hvala ti Bože da nisam pohlepan i nepošten, ni preljubnik kao svi drugi. Hvala ti što nisam kao onaj tamo, poreznik. Postim dva puta nedeljno i dajem ti desetinu mog prihoda. A poreznik je stajao udaljen i nije ni podizao oči k nebu. Već se je udarao po prsima i govorio, Bože, smiluj se meni grešniku. Kaže vam da je poreznik, a ne farisej, otišao u kući opravdan pred Bogom. Jer onaj koji sam sebe uzdiže, bit će ponižen. A onaj koji se ponizi, bit će uzvišen. Blagosloveni ste siromašni, jer carstvo Božije je vaše. Blagosloveni ste koji gladujete, jer ćete se nasititi. Blagosloveni ste koji plačete, jer ćete se smejati. Blagosloveni ste kad vas mrze, odbacuju i vređaju i kažu da ste zli, a sve zbog Sina čovečijeg. Radujte se zbog toga i zaigrajte od veselja, jer velika nagrada vas čeka na nebu, jer isto to su očevi takvih činili prorocima. Ali vama, koji me čujete, poručujem, volite svoje neprijatelje. Činite dobro onima koji vas mrze. Blagoslovite one koji vas proklinju. I molite se za one koji vam ne veruju. Ako vas neko udari po jednom obrazu, okrenite mu drugi. I ako ti neko uzme kaput, daj mu i svoju košulju. Udeli svakome ko prosi od tebe. Ako neko uzme nešto tvoje, ne traži da ti vrati. Čini drugima ono što želiš da drugi čine tebi. Ako voliš samo one koji vole tebe, čime si zaslužio blagoslov? Čak i grešnici vole one koji ih vole. I ako činiš dobro samo onima koji tebi čine dobro, ne zaslužuješ blagoslov. Nauči nas da se molimo, baš kao što je Jovan učio svoje učenike. Kad molite, recite. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da bude volja tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb svagdašnji daj nam danas i oprosti nam grehe naše, kao što i mi praštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Zato vam kažem, ne trošite svoj život na brigu šta ćete jesti i šta ćete obući. Jer život je više od hrane, a telo nije samo za oblačenje. Pogledajte samo ptice. Niti seju, niti žanju, niti spremaju zalihe, pa ipak Bog ih hrani. Pustite decu k meni i ne branite im. Za takve je carstvo nebesko. Uistinu vam kažem, niko ko kao dete ne primi Božije carstvo, neće drugačije ući u njega. I svako ko ovo dete prihvati u moje ime, prihvata mene. Ako mene prima, prima ono koji me je poslao. A najmanji među vama je najveći. Zar se ne bojiš Boga? Dobio istu kaznu. Kao i ti. A ništa nije skrivio. Sjeti me, Isuse, kada dođeš kao kralj. Obećavam ti. Danas ćeš biti u raju. Sa mnom.